posle 2-3 puta prosto da kada osetite pokret, posle toga 4., 5., 6. do 10. pružat ćemo otpor sa podlakticama pod da bi dodatno angažovali mišiće leđa. Pa idemo udah, izvlačimo se kada želimo da dohvatimo temeljno suprotan zid i spuštamo se dole. Idemo 2, spuštamo se dole, akcent je na gornjem delu leđa, 3 i sada dodajemo pritisak. Izvlačimo se, pritiskamo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, znači na udah idemo gore, 10. Nastavljamo to isto, što se tiče gornjeg dela tela, uključujemo nogu. Znači podižemo nogu, kuk ostaje dole na podu, izvlačimo se kada želimo da dohvatimo suprotan zid i angažujemo dodatno gluteus, donji deo leđa i celu nogu. Pa idemo udah, izdah, 2, udah, izdah, 3, udah, izdah, 4, udah, izdah, 5, izvuci se 6, 7, sada smo angažovali cijelu zadnju liniju tela, 8, 9, i 10. I sada ćemo polako, znači da ispružimo ruke, da uradimo vežu plivanje, s tim što ćemo prvo da podignemo ruke, da plivamo sa rukama desna, leva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, idemo brzo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pa idemo noge, desna, leva, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, igramo se s tempom, 6, 7, 8, 9, 10, idemo, desna ruka, leva noga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, idemo brzo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, spusti i polako sedi na pete, istegni se i polako se vraćamo sada na pod. Znači idemo na pod, ali idemo odmah na bok. Idemo na bok, flektiramo stopala, idu, da kažem, na prednji deo strunjače. Mi idemo oslonac na lakat i oslonac na šaku napred. S tim što ćemo se podići malo da bi angažovali unutrašnji deo tela. Oslonac nam je na ruci, pomaže nam ruka i sada, znači tu kako smo se podigli i tu nam je, da kažem, određena dužina struka i ne skraćujemo. I sada dižemo nogu. 1 i vraćamo. I 2 i vraćamo. I 3 vraćamo. 4 vraćamo. 5 vraćamo. 6 vraćamo. 7 vraćamo. 8 vraćamo. 9 vraćamo. 10. Nastavljamo to isto. Idemo prsti, peta, prsti, peta, prsti, peta, prsti, peta, prsti, peta, prsti, peta, još 5 puta, to je moj zglob, se čuje, još 3,
2 i poslednji, još 1. I sada možemo na sekund da se spustimo i idemo još vežbu koja se zove, vidimo prvo krugovi, 10 puta napred, 10 puta nazad i posle toga ćemo da uradimo bicikl. I dalje smo isto na tom položaju. Znači tu smo, podignuti smo i onda idemo krugovi. 1, 2, 3, otvoren grudni koš, 4, 5, polukruga udah, polukruga izdah, 7, 8, 9, 10, idemo na drugu stranu, 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8, i 9, i 10. I idemo sada polako, visoko koleno, biciklo i vraćamo. Gore koleno, vozimo biciklo i vraćamo. 3, biciklo vozimo, vraćamo. 4, vozimo i vraćamo. Još 5, još 4, još 3, još 2 i poslednji 1. I sada ćemo polako da pređemo na drugu stranu i vratit ćemo se još na jednu vežbu. Znači, noge su nam napred, što se tiče strunjače, flektirane. Podignemo se na lakat. Ostat može da bude skroz na šaci, aktivirali smo donji deo tela i sada polako idemo. 1 i dole. Leg lift, dole. Podižemo nogu gore. 4, vraćamo. 5, vraćamo. 6, dugačak vrat, ne propadamo ovde. 7, 8, 9 i 10. Pa idemo. Prsti, peta, prsti, peta, 3, peta, 4, peta, 5, peta, 6, peta, 7, osmeh, 9, osmeh, 10, osmeh. Pa tu smo i dalje, popravljamo položaj, na laktu smo, aktivirane skrozdanje linije tela, držimo se u rukama, otvoren rameni pojas i sada polako pravimo krugove. 1, napred, 2, i 3, i 4, i 5, 6, 7. Ako izgleda da je ovo lako, probajte. Definitivno nije. Naravno, ako radite pravilno, pa idemo nazad. 1, ne skraćujete strug. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pa idemo biciklo. Gore koleno, napred, pa pozadi. Znači kao da vozimo krug oko ade, 2, ili ako ste negde drugo u prirodi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i guramo 5, 10. I šta sam da vam kažem, kome je teško, može slobodno da bude dole na podu,
skroz i podignutog struka, rebro uspravljena ka povučen kosti, zatim u stomak i podignut struk. I da uradi sve ove opcije što smo radili samo u ovom položaju. Idemo da uradimo još jednu vežbu koja se zove banana. Znači, za razliku od ovih prethodnih vežbi gde smo sve vreme bili noge napred, telo malo nazad, ovdje ćemo biti u liniji i polako ćemo sada, znači, prednja ruka će nam biti oslonac, kao i malo pre, donja ruka, dlan ka plafonu i polako idemo da se podižemo gore. Znači, idemo 1, trudimo se napravimo oblik banane, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Idemo na drugu stranu. Znači, tu smo, ruka je ispred, dlan ka plafonu i idemo polako gore. 1, i možete vidjeti razliku da na jednoj strani vam je mnogo lakše. 3, 5, idemo još 5, još 4, 3, 2, 1 i polako se podižemo gore i možemo da uradimo sada istezanje. Znači, ovo malo pre smo radili sirenu, idemo polako udah, izdah 1, radili bi samo 3 puta i dodati ćemo nešto, 2, 3 i onda idemo polako napred, što više možete napravite krug. Idemo pola kruga udah, pola kruga izdah, još jedan put. Idemo na drugu stranu, udah, izdah. Pa idemo koliko može napred. Pa idemo 2, idemo 3. I polako idemo gore, ostavimo na šake, na stopala, udah, izdah. Znači, kako smo tu, gurnemo kukove gore, izvučemo se i polako idemo pršen po pršen. Idemo dole, udah, izdah, opustimo se, idemo kao klatno na jednu stranu, na drugu, trudimo se da ne osnovna strana, na jednu, na drugom stopalo, na jednu, na drugu stranu. I polako nađemo centar, idemo rolanjem gore, pršen po pršen, udah i hvala, bravo. Posle 2-3 puta, prosto kada osetite pokret, posle toga 4., 5., 6. do 10. pružat ćemo otpor sa podlakticama pod da bi dodatno angažovali mišiće leđa. Pa idemo udah, izvlačimo se kada želimo da dohvatimo temeljno suprotan zid i spuštamo se dole. Idemo 2, spuštamo se dole, akcent je na gornjem delu leđa, 3 i sada dodajemo pritisak. Izvlačimo se, pritiskamo, 4, 5, 6, 7, 8,
9, znači na udah idemo gore, 10, 10, 10. Nastavljamo to isto, što se tiče gornjeg dela tela, uključujemo nogu. Znači podižemo nogu, kuk ostaje dole na podu i izlačimo se kada želimo da okutimo suprotan zid i angažujemo dodatno gluteus, donji deo leđa i cijelu nogu. Pa idemo udah, izdah, 2, udah, izdah, 3, udah, izdah, 4, udah, izdah, 5, izvuci se 6, 7, sada smo angažovali cijelu zadnju liniju tela, 8, 9, i 10. I sada ćemo polako, znači da ispružimo ruke, da uradimo vežu plivanje, s tim što ćemo prvo da podignemo ruke, da plivamo sa rukama. Desna, leva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, idemo brzo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pa idemo noge, desna, leva, desna, leva, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, igramo se s tempom, 6, 7, 8, 9, 10, idemo, desna ruka, leva noga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, idemo brzo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, spusti i polako sedni na pete, istegni se i polako se vraćamo sada na pod. Znači idemo na pod, ali idemo odmah na bok. Idemo na bok, flektiramo stopala, idu, da kažem, na prednji deo strunjače. Mi idemo oslonac na lakat i oslonac na šaku napred. S tim što ćemo se podići malo da bi angažovali jedan unutrašnji deo tela. Oslonac nam je na ruci, pomaže nam ruka i sada, znači tu kako smo se podigli i tu nam je, da kažem, određena dužina struka i ne skraćujemo. I sada dižemo nogu. 1 i vraćamo. I 2 i vraćamo. I 3 vraćamo. 4 vraćamo. 5 vraćamo. 6 vraćamo. 7 vraćamo. 8 vraćamo. 9 vraćamo. 10. Nastavljamo to isto. Idemo prsti, peta, prsti, peta, prsti, peta, prsti, peta, prsti, peta, prsti, peta, još 5 puta, to je moj zglob, se čuje, još 3, još 2 i posljednji, još 1. I sada možemo na sekund da se spustimo, idemo još vežbu koja se zove, vidimo prvo krugovi, 10 puta napred, 10 puta nazad i posle toga ćemo da uradimo bicikl. I dalje smo isto na tom položaju. Znači tu smo, podignuti smo i onda idemo krugovi. 1, 2, 3, otvoren grudni koš, 4, 5, polokruga udah, polokruga izdah, 7, 8, 9, 10, idemo na drugu stranu, 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8, i 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125,
i 10. I idemo sada polako, visoko koleno, biciklo i vraćamo. Gore koleno, vozimo biciklo i vraćamo. 3. Biciklo vozimo, vraćamo. 4. Vozimo i vraćamo. Još 5. Još 4. Još 3. Još 2. I poslednji 1. I sada ćemo polako da pređemo na drugu stranu i vratit ćemo se još na jednu vežbu. Znači, noge su nam napred, što se tiče strunjače, flektirane. Podignemo se na lakat. Oslat može da bude skroz na šaci, aktivirali smo donji deo tela i sada polako idemo. 1 i dole. Leg lift, dole. Podižemo nogu gore. 4, vraćamo. 5, vraćamo. 6, dugačak vrat, ne propadamo ovde. 7, 8, 9 i 10. Pa idemo. Prsti, peta, prsti, peta, 3, peta, 4, peta, 5, peta, 6, peta, 7, osmeh, 9, osmeh, 10, osmeh. Pa tu smo i dalje, popravljamo položaj, na laktu smo aktivirane skrozdanje linije tela, držimo se rukama, otvoren rameni pojas i sada polako pravimo krugove. 1, napred, 2, i 3, i 4, i 5, 6, 7. Ako izgleda da je ovo lako, probajte. Definitivno nije. Naravno, ako radite pravilno, pa idemo nazad. 1. Ne skraćujete strug. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pa idemo biciklo. Gore koleno, napred, pa pozadi. Znači kao da vozimo krug oko ade. 2, ili ako ste negde drugo u prirodi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i guramo 5, 10. I šta sam da vam kažem, kome je teško, može slobodno da bude dole na podu, skroz i podignutog struka, rebra usmjerena ka povičnoj kosti, zatim u stomak i podignut struk. I da uradi sve ove opcije što smo radili samo u ovom položaju. Idemo da uradimo još jednu vežbu koja se zove banana. Znači, za razliku od ovih prethodnih vežbi gde smo sve vreme bili noge napred, telo malo nazad, ovdje ćemo biti u liniji i polako ćemo sada, znači, prednja ruka će biti oslonac, kao i do malo pre, donja ruka dlan kao plafon i polako idemo da se podižemo gore. Znači, idemo 1, trudimo se napravimo oblik banane. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9 i 10. Idemo na drugu stranu. Znači tu smo, ruka je ispred, dlan ka plafonu i idemo polako gore. 1, i možete vidjeti razliku da na jednoj strani vam je mnogo lakše. 3, idemo još 5, još 4, 3, 2, 1 i polako se podižemo gore i možemo da uradimo sada istezanje. Znači malo pre smo radili sirenu, idemo polako udah, izdah 1, radili bi samo 3 puta i dodati ćemo nešto, 2, 3 i onda idemo polako napred, što više možete napravite krug. Idemo pola kruga udah, pola kruga izdah, još jedan put. Idemo na drugu stranu, udah, izdah. Pa idemo koliko može napred. Pa idemo 2, idemo 3. I polako idemo gore. Ostavimo na šake, na stopala, udah, izdah. Znači kako smo tu, gurnemo kukove gore, izvučemo se i polako idemo pršen po pršen. Idemo dole, udah, izdah, opustimo se, idemo kao klatno na jednu stranu, na drugu, trudimo se da ne osnovna strana, na jednu, na drugom stopalu, na jednu, na drugu stranu. I polako nađemo centar, idemo rolanjem gore, pršen po pršen, udah i hvala. Bravo!